Igor Savić, parodična priča, baj, momci sa, selo. U braku, bajo moj, ženo, mužu, u braku, di sam te upoznao, di si me upoznala, rko, rkane u braku. Bajo moj, ali je vrućina, učvarile su mi se noge. Joj, vala i meni je, baš sam se oznojila ispod pazuhica. Sandra, di sam ja tebe upoznao? Skroz mi je zakrečio mozak. Joj, ludaku jedan, pa znaš ti kad je to bilo? Nem pojma. Da, setio sam se. Pa upoznao sam te na groblju, a sam kopao rakuja. A ti si provilenila pored mene. Ti si se samo setio, davno je to bilo. Pa nisam ko ti, čuskija. Ničeg se ne sećaš, tupsone jedan. Mužiću, pa zašto me vređaš? Da kažeš, zašto te vređam? Pa pošaljem te da napojiš krave, ti odeš preko prača da jarmiš. Pa zbunim se, znaš da me je prošlu zimu udario sam udar u glavu ja. I od tada nešto slabo pamtim. Ti sam te i oženio koju materinu, sva si metiljiva. Zimi nosiš po 8 pari čorapa, sline iz nosa ti curu ko voda iz slavine. Ma ja sam došla iz toplih krajeva, slaba sam na hladnoću. A i ja šta sam očekivao kad sam te upoznao na groblju? Znao sam da si lešinar. Sada je stvarno dosta. Otiću od tebe, pa nađi bolju i dovedi. Ma oma idi oma. Znaš kakva je konobarica došla u kavanu? Jaka ko konj, od brega odvaljena. Jednom rukom te slači pivo, drugom njaka cepa drva. To je žena za mene, za moju kuću. Taka tebi treba, za bolje nisi. Ma šta joj bre falije? Jezde malo više njih iznjakalo, izdrndalo, ali je bajo moj Rambo od konobarice. Taj Rambo je pun sifilisa, nek te zarazi pa se posle leči. Ne zarazi, sučim. Bajo moj, kad roknem litru komovice, momentalno pravim dezinfekciju tela. Šta meni bi da bude sa tobom? Bolje da sam pobegla onaj dan čim sam te vidjela. Ma nije ti ni sad kasno. Odeš do sobe, spakuješ svoje prcaljke, znači aljine, šorice, čorape i zalauhaj se ni zavliju na vrata, tamo su ti vrate. To ću i da uradim. Dosta mi te više. I ove selendre. Kasandra! Vraćaj se! Kasandra! Zbogom! Uskoro ćeš dobiti i papire za razvod. Alo bre, Kasandra! Di ode? Kasandra! Ma idi rko, boli me batina. Odo ja bajo moju kavanu da se naletvam i da dovedem onu konobaricu. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Dragi moji fanovi, parodične priče su smišljene da dok se čeka mini parodija koja izlazi jednom mesečno, da izađe nešto u više navrata što će vas zasmejati više puta, tako da, znači tu nema puno truda, ali ima ipak pojentu neku i iole smešno i cenite malo moj rad, nemojte samo da prdite za ove parodične priče, kao nisu nešto, jesu, to, DVD, Jet Li, Bruce Lee, to je to, znači ovi prasić, onaj prati, onaj flex tamo, ko hoće flex, znači ovdje samo ide smeh za jebancija, tako da iz ovo treba truda i pola dana odvajam kako bi vas zasmejao svojim kratkim parodičnim pričama. Cenite braćo, to delite i ovo, vidimo se uskoro sa još jednom parodičnom pričom koja će kida, pozdrav braćo. Momci sa selo.